Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravimo najlepše zimsko jelo koji pretpostavljam da svi obožavate, a ja ću vam pokazati moj način malo drugačije pripreme, s obzirom da uopšte nisam ni planirala da pravim ovaj ručak, a ispao je tako fantastičan. Prvo sam ovako 500 g mlevenog mesa još malo samlela sa viljuškom, dodala sam 1 kašiku vegete, 1 kašiku aleve paprike, 1 jaje, malo bibera, soli i ovdje sada imam 1 veliku glavicu crnog luka. Vi ako imate male koristite 2 glavice crnog luka. Zatim će mi trebati i pirinač. Koristim ovako 1 šolju pirinča, to mi je mera za ovu količinu mesa. Već vrlo dobro znate da ja uvek pirinač dobro isperem sa toplom vodom dok voda ne postane potpuno prozirna i sada ću ga ostaviti neko vrijeme da odstoji. Za to vrijeme imam ovdje 1 veliku glavicu kiselog kupusa od 2 kg. Pronašla sam ga na sniženju, kupila sam ga i sasvim neplanski sam došla na ideju da napravim ovo predivno jelo koje ja obožavam. I sad vidite da ovako list kupusa vadim i sečem ovaj čvrsti deo. Stavljam ga sa strane, vidjet ćete zbog čega ja to ne bacam. I sada ovako 2 lista koji su malo, evo vidite, malo da kažem napukli, njih uvek stavljam ovako na dno šerpe. Nakon nekih 15 minuta dok sam ja listove kupusa dobro očistila, već je i pirinač nabubrio, pa sam ga procedila i dodala u ovu smesu od mesa i sada ću to sve ovako dobro da sjedinim i promešam. Moram rukom, vi naravno uradite kako vi volite, ja ovo nekako uvek uradim rukom, tako mi je najlakše. Smesa je ovako ni čvrsta ni mekana, onako taman, lepa za filovanje. Mislim da ja pravim drugačije zato što obično svi dinstaju luk sa mesom, ja to nikada ne radim, a bude fantastično ukusno. Sada ću vam prikazati na koji način ja zavijam sarme, zaista je također vrlo jednostavno. Vidjeli ste dok sam pripremala ove listove kupusa, one koji su bili preveliki sam presekla na pola, jer ja volim onako sarme neke srednje veličine. Način zavijanja vidite, možete vratiti slobodno ukoliko niste ili prvi put ovo radite, zaista jednostavno. Sada ove delove čvrste koje sam sačuvala sa strane, ja kada prvi red ovako sarmi zavijem, onda obično posvem sa tim čvrstim delom iseckam na sitne kocke i onda pospem, zatim drugi red sarmi zavijam i onda zavijate u stvari toliko koliko vam je šerpa, odnosno koliko sarmi pravite i na kraju također opet pospem sa ovim preostalim nekim delovima kupusa koje nisam mogla da iskoristim za zavijanje. Zatim stavljam i nešto lovorovog lista, ovo je sada također po vašem ukusu, stavljate koliko volite. I sada ja ću stavljati dimljene pečenice jer nemam ništa suvog, a po pravilu bi trebala da ide neka kobasica, slanina, nešto suvo što imate, ali kažem ja sam sada neplanski pravila ovo jelo, odnosno ovu fantastičnu sarmu i bit će zaista ukusna i na ovaj način, tako da eto, ovo je jedna također ideja. Na samom kraju ću da iseckam ovako i 1 šargarepu na kolutiće i sada sam sipala vodu tek toliko da pokrije sarmu, neću da prelivam zato što ću tokom kuvanja da dodajem po potrebi vodu. Stavljam da proključa i kada počne ovako da vri, smanjujem na neku srednju temperaturu. Sarmu po pravilu uvek kuvam nekih 2 sata i 30 minuta, 2 sata i 40 minuta, otprilike je toliko potrebno na toj nekoj laganoj vatri da ne vri previše, uz naravno dolivanje vode. Vidite, otprilike znači treba da bude vode tek toliko da pokrije sarmu i evo nakon 2,5 sata ja stavljam 2 kašike brašna i zatim dodajem ulje dovoljno da mogu ovako lepo da napravim zapršku koja nije mnogo jaka. Stavljam da ovako dobije zlatno žutu boju, a zatim sklanjam sa strane, dodajem 1 kašiku mlevene paprike, dobro to mešam i sada ću zapržiti ovu fantastičnu sarmu, dobro promešam sve, isključujem naravno
ringlu i ostavljam na toplom da se sve lepo ugusti i da bude fantastično ukusno. Obično je uvijek pripremam noću, to jest uveče. Ona onda lepo kada odstoji tokom večeri bude prelepa sutra dan i naravno sarma je uvijek najukusnija. Što duže stoji, to već svi znate. Ja ću je sada ovako servirati. Ne volim ni previše male, ni previše velike sarme. Obično pravim tako te neke srednje veličine. Vi naravno napravite po vašem ukusu. Ovo je zaista jedno fantastično zimsko jelo koje pravimo i sada za ove predstojeće praznike, slave, Božić, Novu godinu. Mislim da je neizostavno tradicionalno jelo na našim trpezama. Ja sam vam sada prikazala moj način pripreme. Zaista je ukusno. Ja, kao što ste vidjeli, ništa više ne dosoljavam, jer kiseli kupus je sam po sebi i kiseo i slan, tako da je savršenog ukusa za mene. Nadam se da vam se ovaj moj način pripreme i recept dopao. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.